Dakle, mi smo suštinski digitalizovali ono što ja radim već 25 godina, a to je trening ljudi u maloprodaji. Dakle, podigli smo ga na jedan viši nivo, savremenili smo ga. Potreba je nastala iz onog dobrog starog nezadovoljstva. Ja sam pre 2 godine sedela kod jednog klijenta i bukvalno doživjela moment onako prosvetljenja kad sam shvatila da radim iste stvari na isti način već više od 10 godina. To veče legla na spavanje, jutro se probudila sa idejom da sve to radimo, ali digitalno. Pozvala mog prijatelja koji je programer, on je sad suosnivač startupa i onda smo krenuli u taj poduhvat. Znači već 1-2 godine se to krčka. Poznajem ljude koji su otišli na akademije za startupe, kod nas ih sad ima već jako mnogo i zaista je ta podrška onako veoma zastupljena i tamo nalazili članove timova i tako dalje. Tako da bih ja u svakom slučaju prva stvar koju treba neko da uradi predložila da se ode na neku startup akademiju. Tamo se dobiju osnovna znanja. Ja nisam iz tehnološkog sektora, ja sam psiholog po obrazovanju i konsultant. Ja sam tamo dobila osnovna znanja tehnološka, naučila pojmove uopšte, upoznala neke divne ljude, napravila biznis plan, oformila čitavu ideju i onda smo krenuli u projekat nakon što sam ja završila tu školicu. Ti ljudi u maloprodaji koji rade, oni praktično ne dobijaju skoro pa nikakvo obrazovanje za taj posao koji obavljaju. I to je onako, s moje tačke gledišta je to dosta onako neoprostivo. Dugo se taj problem rešavao tako što su pozivali nas, konsultante, da fizički držimo treninge. Ja sam ubrzo došla do neke kalkulacije da je to potpuno neisplativo, pogotovo sada kada je fluktuacija tih ljudi velika. Kažu da je čak i 20% već dostigla, znači od 100 ljudi vi ćete 20 izgubiti, na primjer, u roku od godinu dana. I prosto je taj moj posao koji sam obavljala postao neisplativ. Ja sam gledala način, da pronađem način da obuku tih ljudi pojednostavim. Ja kad pravim te treninge za njih, to su mali video treninzi, svaka kompanija dobije između 50 i 60 malih video treninga. Dakle, oni kažu sa kojim situacijama se oni najčešće sreću, a ne umeju da ih reše. I onda ih mi najprije na radionici jednoj rešimo zajedno i tek se onda pravi sadržaj, odnosno ti filmovi. Tako da oni u startu već imaju poverenje u to zato što ja nisam donela rešenje, nego sam ga iznedrila zajedno sa njima. Ja imam skoro 50 godina i kad sam krenula na Startup akademiju, čudno su me gledali jer su moji predavači bili duplo mlađi od mene. Ja bih svakako izbodrila moje vršnjake da krenu hrabro u nove poduhvate. Uopšte nema veze što ili ako nemaju tehničko obrazovanje. Ja mislim da je istina kao i obično negde na sredini. Dakle, mladi ljudi, oni imaju odlična tehnička znanja iz marketinga i tako dalje, međutim nemaju našu ekspertizu, našu stručnost. Znači, spoj ta dva sveta je, ja mislim, onako, što kažu Englezi, sweet spot, odnosno idealno mesto za pravljenje biznisa.